Nađite neku žrtvu tamo. Mi smo našli našu žrtvu. Dobroveče, Cakara. Ćao, zdravo. Dobro. Evo, konstatovali smo da izgledate jako dobro. Šta je recept i šta se desilo? Osmeh. Osmeh? Osmeh i šta može da bude? Zadovoljstvo. Ništa u životu nije lepše nego kad ste samo zadovoljni. Videli smo vas sa suprugom kako uživate, a na estradi je ekspanzija razvoda. Čini se da je vaš jedan od onih koji je najduže opstao. Pa ima i onih koji su još duže, ali dobro, ima stvarno. Pa imate Jasnu Kočijašević i njenog supruga, pa ima dosta tih ljudi koji pa imate Čebu, pa imate mnogo ljude koji su... Vremi Bogu. Tačno. Kako komentarišete ove mlađe? Mile Kitić. Kako komentarišete ove mlađe što se venčaju, naprave svadbu i posle mesec dana se razvedu? Često pevam takve svadbe Ali pevate i razvode? I pitam ih, pa što kad ćete se već brzo razvesti? Tako da sam se ja s mojim mužem venčala u crkvi pre godinu dana i šalili smo se na temu kao ovo nam je kritična godina. A šta je bilo, zašto niste mogli na Kosovu da napravite to venčanje? Nažalost, u tom trenutku stvarno nije moglo. Ja sam od ovde i obaveštena sam o svemu i obaveštavam se i ja sama. Kad god sam planirala, znači od 2016. godine pa nadalje, dešavalo se neke stvari možda malo i tužne u mojoj porodici i mojoj i široj i užoj porodici i onda naravno nije ni bilo prilike, a ne bi bilo ni korektno da tad odlazim nešto da bi se venčavala dole u Gračanici, ali postoje ona varijanta kad se, nije to potvrda braka, nego kako se to kaže kad se venčate negde u crkvi, a želja vam je da to bude tamo, nešto kao u tom smislu i mi ćemo to uraditi u Gračanici. Ja se nadam za sledeće leto, ovo koje nadolazi, ili proleće, rano proleće, ali vidjet ćemo, sve zavisi od situacije, ljudi dole je strašna situacija, tako da ja stvarno ne mogu to nikom ni dobro. Ne, to prosto ne može da se opiše. A se plašite ovako za bezbednost ili da vas neće pustiti preko granice? Ne plašim se toga i nema šta da me ne pusti jer ja idem kod svoje sestre sada, pošto su roditelji umrli. I otkako mi je majka umrla, to je godinu dana, sestra moja je dole i mi odlazimo, čak i ona kad nije dole obilazimo kuću, budemo tu, iako je to moja kuća okružena sa mojom porodicom kompletno, braćom, stričevima i tako dalje, ali nije svejedno kad vi vidite po 3-4 policajca naoružana koji šetaju. Znači da ipak postoji razlog. Ma nema, to stvarno postaje onako, kako da kažem, žalosno, ali nećemo te tužne teme, nekada ćemo. Evo imam jednu divnu novu pesmu koja kaže ovako, moram da vam to kažem, pevaj moje Kosovo namučeno raspeto, bit će za nas boljih dana nekog novog Vidovdana. A da li biste se nekada vratili i da živite dole? To znate šta, ja živim u Beogradu 50 godina, ja sam ovde došla kao mlada devojka sa 16 godina, 17, tako da ne bih se vratila, ne zato što ja svak želi da ode, ali ja idem vrlo često dole i za mene je to potpuno normalno da zednem u auto i da odem svoje kuće. Ali ne bih mogla više da živim iz prostog razloga što je dole nemoguće sad živjeti. Mislim, nemoguće. Znate, u 9 sati ranije u mom Leposaviću kad izađete, po to je opšta gužva. Po kafićima, po restoranima. Sada više toga nema u 9 sati, sve prazno, pustoš. Ali dobro, nije to sad, ja sam i odlazila zbog mame, pa me ne zanima baš kafići i restorani, to je ono. Ali opet odlazila sam i u Banjsku gde sam živjela, pa povedem mamu, pa idemo gore na ručak, pa idemo u Kosovsku Mitrovicu, pa odemo do Pazara, pa tako malo napravimo neku, prosto da je malo ja i onako podignem, eto ide, nešto se dešava. Međutim, sve je to postalo još pre par godina onako prilično tužno. Kad smo kod Kosova, moramo da vas pitamo i za vašu zemljakinju Janu.
Što se desilo? Kako je to skandal izbio između vas dve? Evo ja ću da objasnim, bio je nesporazum. Kada ste vi izjavili da nikad ne biste pevali šune, mune, lune, lune, to je zapravo bila njena pesma, lune, lune. Ali ona nema šune mune. Ali ima lune, lune. I mi smo nju pitali, ona kaže, sigurno Cakana nije znala da je moja pesma. Ali stvarno nisam. Ne, nisam znala. A drugo, ja Janu jako volim. Jana je jedna, kako da kažem, moja zemljakinja po mentalitetu i po karakteru. Ja nju stvarno volim i poznajem je dok je još radila u Leposaviću, tako da meni je Jana jedna žena koja drži do sebe, drži do toga što radi, drži se tog nekog, uravnije s tim, znači takve pesme peva i to je to i ja to vrlo poštujem. Na kraju ona je jedna vesela, draga žena i naravno da ja nikad nijednog pevača nisam zapravo nešto nisam imenovala, nego nikad ništa nemam protiv toga, možda imam protiv pesama kakve se pevaju, ali protiv pevača, stvarno što je njihov izbor. Moram da vas pitam, nedavno se pisalo i da ste opljačkani. Šta se dešava? Nekoliko puta. Ne, ovo zadnje sa 200.000. Šta se dešava, da li su uhvatili lopove? Ne, nikad. Nikada? Ali sumnjate na nekoga? Pa ne, ja ne mogu da sumnjam ni u koga, prosto ne znam, kad se ljudi pojave u kapuljačama i sa kesama na nogama, pa dođe i forenzičari i sve pregledaju, sve urade i nakon toga ja ne dobijem ama baš ništa, tako da materijalno će se nadoknaditi, nije to, nego što vi posle nekako imate nekoliko dana posle toga frku, da, ne, frku da spavate u sopstvenom domu. Mislim, imate utisak da će se opet nešto tako, mislim, ne znam, nije prijatno. Ili imate i sada strah? Ne, prošlo taj strah. Mislim, tipično za nas. Sad, pored vas jedino i Saša Popović imao tu situaciju, njemu su bili jedan opljačkali sve. Jeste bili upućeni tada i vi ste imali možda i pre njega? Pre njega. Jesam imala nekog u kući, kako kažem? Imala sam psa Ridgebacka, ali smo ga poveli u kafić tog dana da se malo socijalizuje, jel da vidim. I onda sam ja zvala druga, ja kažem, jel možemo mi sa Ridgebackom? Kaže, naravno, i mi odemo i boga mi smo bili nešto od 11 pa nešto do 4 popodne, jer smo mi nedeljom odlazili tamo i na doručak, pa ostanemo i na ručak i tako, to nam je mesto gde smo nedeljom odlazili. Međutim, nije to uopšte naivno. To je bila lepo tipovanje. Sad ono što mene zanima, evo da pitam još, kada ste rekli sa 16 godina ste došli ovde i negde imali ste idole, Lepa Lukić je negde pričala kako vam je davala šminku, kako je bila, ste obožavali. Jeste, pa jeste. Da je bilo nesebično. Ja sam sa Lepom Lukić počela zapravo prve pare da zarađujem onako profesionalno. Iako sam pre toga pevala i u Loli, čak sam pevala u Beograđanci u klubu, zabavnu muziku, ali sa Lepom sam počela da radim i vidio sam kako se ovde lepo, lako zarađuje. Pogotovo kad ste predpevač. I onda nije to bilo strašno i s Lepom sam doživjela milion anegdota. Ja ovo počelo, ja moram da se preslačim. Cakana, hvala vam puno, bila je čašica razgovor, ali budite vas. Čašica, od sledeći put ćemo čašetinu. Može, hvala.